znači Frankfurt na Majni, i iza mene je zgrada Evropske centralne banke. Ovaj znak koji ću vam kasnije pokazati je znak da se nalazim upravo tu gde se nalazim. Ovo ne samo da je centar bankovne Evrope, ovo je jedna od evropskih prestonica zapadne Evrope, znači Frankfurt na Majni. Jedan dečko mi je pomogao, Danke, da ovo snimim, i sad ćemo da vidimo znači šta je to što imamo ovde. Filo dan. Znači, ovo je zgrada Centralne banke Evrope. Sve ove zgrade ovde okolo što se vide, to su uglavnom zgrade ili banaka, ili velikih korporacije, ili investicionih fondova. Ovo ovde, pored mene, to je nova opera, znači Frankfurter opera, a ovo što je ispod mene, ovde vidite ispod mene, to je sneg koji je pao u Frankfurtu. Ovo je inače filijala Commerzbanke, gde je prvi euro, znači, izašao iz automata, sada već davne, mislim, a opet nisam siguran, 2002. godine. Znači, još jednom, centar Frankfurta, i naravno u centru Frankfurta i ja. Pozdrav iz Frankfurta.